nisam vidio, mislim, strašno mi zvuči, zvuči mi, mislim, to treba, ne znam, ja bih to odmah u zatvor, mislim, nisam videla snimak, zato što po inerciji stara osoba je slabija, kao što i u odnosu muško-ženskom, ženska osoba je slabija i ne znam kome može da padne na pamet iživljavanje, to je monstruozno u manju ruku, to treba zatvoriti i to više nikada ne izađe po mene.